I dobrodošli još jedan snimak, ja sam Nexin, danas nastavljamo Mirror's Edge, tačno gdje smo stali, to je zato što snimam drugi klip, ono, odmah posle prvog. Bukvalno nastavljamo odavde i sad idemo dalje i sad ne znam da li je ovo sad open world igrice, imali mapu, kao, nema mapu. Ništa, ajde da nastavljamo gdje stali, znači bukvalno ovdje smo negdje bili, jebote, će li da preživi ovo? A, ovo je bilo mekano nešto, ja gledam šta bi, znači, padao smo s neba. Ok, focus shield, nešto, dobro. Znači, duplove plus... To, hold to shift, čekaj šta? Hold to shift and start running. Ok, čekaj. Aha, ok, ako stojimo mirno i uradimo ovo, aha, ok. Ok, mislim da sam skapirao šta je to. A daj, taman da skočim. Free running builds focus shield, protekciju while being hurt. Dobro, to sam skontao, to mislim da su mi sad pokazali. Ok, ne znam gdje idemo sad, samo znači bukvalno od prilike, ono. Sad bi ja išao kuda ja hoću, nadam se da je, ne znam da li bih volio da bude open world igrica, jer nisam baš veliki fan open world igara, trenutno, nažalost, ali ovo mi djeluje kao bi bila možda zanimljiva open world igra, baš da vidim do koje mere je open world. Cijete, kakav sam skočko ovdje. Ono, bukvalno znači nemam pojma šta sad radimo, sad samo znači ono fazom trčimo. Ok, ovdje sam se malo krenuo da se penjem u zid. Znate, zar prosto ne mrzite kad krenete da se penjete u zid? Da li će me ubio ovako uđem unutra? Može li da se uđe unutra uopšte? Ok, može, očigledno, da, mislim ne znam šta sam očekivao ovdje. Očigledno može da se pogine. Da, znači džinovske lise koje se vrte znači smrt. Znači ne zazati se sa džinovskim lisama. Ok, kuda sad? Pretpostavljam gore. Zato što mi gore piše da trebam. Ovo su ovo ljudi. Mogu li da bijem ove ljude? Crkni! Umri. Ok, ovi ljudi znači kao vežbaju ovaj free run. Čekaj da im pokažem ja kako se to radi. A, jeste vidjeli? Jeste vidjeli to, aha. Kav sam mađija, brate, ja sam ovdje legenda za njih, ili možda još nisam, možda sam ovdje još uvijek. Ovo je kao sve, znači, pre onog prvog Mirror's Edge-a, tako da. Ovdje smo možda još uvijek samo klinka. A daj, mogla si se uhvatiš tu. Čekaj, šta li treba da uradim? Sistem E. Dobro. Realno, dobra je frizura, iako je malo feministička, ali je dobro. Dobro i stoji. Sva ne znam baš u vezi ove tetovaže ovdje, to mi je malo kao, he. A ti si Noa, okej, kaže, what's the beat? E, ništa, niste dugo vidjeli, pošto je bila u tom kao, aj kažemo popravnom domu, znači ipak nije kao zatvoren u džuvi, to je ona fazom kao popravni dom, tako nešto, znači bukvalno ono kao, tu ih drže, da se poprave. Aaaa, vidi zagrle, aaaa. Kaže, izgledaš starije. Daj, brate, 3 mjeseca si bilo u zatvoru, nisi bilo 3 godine. Kao, lepa ti gajba, kaže, brate, vidim što mu liči gajba, bre, šta lepo. Ja bi bar okrećio malo. Više, treba nađemo nekog ptico čoveka da nam kaže šta da uradimo. A, sad ona žali se na Ikarusa. Da, kaže da je taj novi lik Ikarus najbolji trkač, ona kao, šta najbolji, ja sam najbolja. Nije baš tako rekla, to je pomislila, vidjela su očima. Neki Dogan nam se javio, to je cool. Ajde, Fate, hoću da trči mi se, bre. Let's go. Treba mi malo akcije, ajde. Jutra, nisam još ni doručko, ovo sam snijem ovu igricu, znači hoću malo se razdrman, se probudim. Ok, ima neki paket za nas, to je lepo. Volim pakete, volim poklone. Ovdje, ok, šta smo dobili? Dobili smo odjeću. Sad zapravo ličimo ono kao na...
Sad zapravo ličimo na sebe, sad ličimo na Fate. Daj, daj mi neko gledalo, ću se oglednem. Tab, okej, treba nešto da kupimo sad. Movement combat gear, okej, šta kaže, ovdje ćemo da upgradeujemo sebe, dobro. Bitmap, treba da kupimo bitmap u gear kategoriji. Treba ovo da kupimo, jel tako, jeste. Ovo vidi mapa, ja vidim što je cool mapa, čekaj, kako se... Kako se... A, na miš, okej. Ti evo ti što je cool mapa, provali. Bukvalno kao 3D, kao ovaj... Jel mogu da prođem kroz zgradu? Bukvalno ću moći da prođem kroz zgradu, jel tako? Ali vidi, i to su rešili. Nije kao da se klipujem, nego kao, znaš, ono, da, da, da. Ti evo te visoke su ove neke zgrade. O, ovo je baš cool, ovo mi se mnogo sviđa, evo te. Da li ću stvarno moći da idem kuda hoću, ono? Ako budem mogu stvarno idem kuda hoću, to je ono, baš kao cool. Evo te, deluje kao velika mapa, brat. Stvarno, mislim, koliko ima. Mislim, kao ne baš prevelika mapa, ali... Ima, bre, dosta nekih kućica, nekih djavola. I sviđa mi se što je čisto ovako i bela. Ok, gdje smo mi? Mi smo, pretpostavljamo, ovdje. A treba, pretpostavljamo, da odemo tamo, jel' tako? Set waypoint. Ok, postavili smo waypoint. Wow, znači, bukvalno ćemo da... Wow, mogu stavim waypoint bukvalno gdje god hoću, ono. Ok, ovdje mi piše šta je šta na L, dobro. Do jaja. Kako otvaram to na tab? Cool. I već sam se izgubio kuda treba. A šta je ovo ovdje? Mogu muziku da pustim. Ništa, ajde da pratimo waypoint. Čekaj, je li ovu da treba da idemo? A, kroz prozor, da, da, da. O, okej, okej, pažljivo, Fate. Mogu li da se bijem sa nekim? Ajde se bijem sa nekim. Zašto me svi zaustavljaju sve vreme? Hoću da trčim. Da, svi su iznenađeni što nas vide, svi nas vole, svima nedostajemo. Ok, sad ću da trčim samo oladiženo, ajde. Znači, ono, svi me zaustavljaju kad je najgore. Kad taman, taman uhvatim zaleta, onako. Znači, taman se zaletim. O, vidi, ovaj mi se neki lik javio. Ok, treba pomoć ovom nekom nomadu od nas. Ali žao mi je, moram prvo da se vidim sa ovim Birdmanom. Ok, sad imamo opciju, znači da idemo da pomognemo njemu. Ili da pomognemo ovome nomadu, ili da idemo na nomada prvo. A ja idem na ovaj waypoint koji sam podesio, briga me za ovog nomada, ne znam koja. Hoću da radim posao za Birdmana. To mi deluje kao neki ono glavni kao posao, hoću to da radim. Ali čekaj malo, mislim sad kad smo već ovdje, mogu li ja da odem putem koji ja hoću, mogu li ja tipa da skočim dole negdje ili nešto. Dobro, dole ako skočim to ću opoginiti, evo te moram ovo s Oculus Riftom da probam. Što ovo djeluje baš do jaja, gle ovo. A, u iskušenju sam da skočim. A ne tako, fuck, nisam mislio da ću poginem, ne. A, htio sam da skočim tamo, da, zaboravio sam da mi treba zale da bi skočio 5 metara u... U stranu, ne koristim mozak uopšte, ono, zaboravio sam da igram igricu. Ne, zapravo, ne. Zapravo trebalo je da skoči do tamo, loše su napravili u igricu, to je to. Wow, da, vrati me bukvalno gdje sam bio, okej. Onda sam mogao poginem ponovo. Ono što ja hoću da vidim jeste, mogu li ja da trčim kuda ja hoću. Naprimjer, šta ako hoću da se popnem gore na ovu zgradu, kako to duraim? Okej, ovo očigledno znači da mogu da skočim tamo. Cijevo te, bukvalno je open world, ono, mogu da idem kuda hoću, znači. Vidi, mogu se popnem u zoo. Wow, ovo je baš cool, jebate. Sad ne znam da li je pametno da odem negdje baš pretjerano daleko, ali ono, sad bi se trčio. Ovo me podsjeća na one mini misije iz prethodne igre gdje ste imali kao foru da... Cijevo, vidiš što je dobro, mislim, ono, ima, tačno se vidi kuda može da se ide. Ali skoro svuda može, brate. Ovaj zipline ovdje, mogu li da se uhvatim za njega? Ne mogu, nažalost. Ma trebalo bi da mogu. Trebalo bi da mogu da se uhvatim. Ujebate, sam malo da padnem od ozgo. Ne mogu da se uhvatim za zipline. Ali ovo nije ni potrebno, možda. Jebate, vidi, ušao sam unutra, brate. Mogu li da uđem ovdje, ne mogu. Neka vrata.
Pretpostavljam da će ovaj put da nas odvede do Birdmana. Sad, mislim, ono, gde god da odem, ovo će vjerojatno da mi pokazuje samo tačno kuda želim da idem. I sad, kad bih stavio neki waypoint bilo gde, to će da me vodi, znači, do tamo. Ali volio bih da postoji način da siđem na ulicu. To je ono što bi ja najviše volio, zapravo. U vidi, ovdje ima nešto na... E, šta je to? Šta je ovo? Neki dokument smo pokupili. Wow, dobili smo experience. Znači, ne samo što možete da istražujete, nego ima kao i... Razlog zašto istraživanje je dobro, znači nagrađuju istraživanje, to je cool. O, ovo je bukvalna igrica koju ću da igram, znači ono, u slobodno vreme, kad mi se samo trči oko. Ovo je sad novi prototype za mene, gledaj, i ovdje može da se uđe. I gore ima nešto, čekaj. Ćeo te vidio. Ovo je tako cool, brate. Ne znam koliko je pametno da uđem ovdje, mogu li da razbijem? Čekaj, mogu li da uđem ovdje? Ne mogu da uđem tuda. A, te malo šiti. Či igrica bukvalno nagrađuje istraživanje i nagrađuje trčkaranje oko. Znači, ovo će biti novi prototype za mene. Znači, prototype igra koju sam ono bukvalno igrao... Ne, hoću dole, ideš. Koju sam igrao čisto kao da bih se zajebavao koliko mogao trčim po zgradama. I to, pošto to mi je ono kao mega cool, razumete. A sad ću to da radim ovdje. Sam sekund, video sam ovdje još jedan dokument. Hoću još experience poena. Svrbi me noga. E, imam li ja tih poena sad kao da upgradeujem sebe fazom? Kako to idem? Kako to radim? Close, na koju to beše foru ide? Nije player profile, nego je li to ovdje? Nije. Dobro, nema vez, vratno će vam reći kad bude bilo vreme ponovo. Vratno i nemam poena sad da upgradeujem sebe ili tako nešto. Vrati igrica, bukvalno znači... Ja mislim da ovo prva kao iz prvog lica, ono kao... Ono, parkour fazon. E, čekaj, koji si ti? Ko je on? Evo ga nomad, ono, ladno smo naišli na nomada. Koga šišar, ću ga bacim odavde. Ne interesuje me nomad, hoću da... E, ovo je baš dobra fora sa, ono kao, evo ga onaj drug s kojim sam se čuo malo pre na fon. Proći ću pored njega. Idemo mi na Birdmana. Čekaj, je li to? Šta treba da uradim? Jesam li stigao gdje treba? Okej. A šta je ovo ovdje? Dobro, to je nomad, da. A, ja sam možda pomerio ovaj waypoint. Da, ovamo je Birdman. A, dobro. Nije daleko. Ne znam kuda treba da idem, treba ovuda da idem. Znači, ovo je bukvalno do jaja igra. Ok, očekivao sad će biti ok igra, definitivno. Ali ovo je sad već ono kao, wow, igra je cool. Znači, ono, bukvalno u klipovima ću samo da, znači, ono, prelazim story, razumijete, ali slobodno vreme ću da se zezam okolo po gradu. Skupljam ove gluposti. Ove gluposti koje vratno trebaju za nešto. Šta mi je sa nogama, svrbi me noga opet, jevate. God damn it. Kako su dobro napravili ovo, znači bukvalno nigde još mi se nije desilo da zapnem, u staroj igri, ona sad se polako prisjećam toga, ali u staroj igri je bilo onih fora da kao malo zapnete. Znači ono bude malo klanki, znači ono kao će se popnem negde i ono kao fazo malo negde zapne, ali u ovoj igri bukvalno nisam još uvijek nigde zapeo. Znači sve ono teče savršeno, savršeno teče sve. Znači tako je onako glatko i lepo. Gdje treba gore da idemo. Če, jel treba gore ili treba da otvorimo ova vrata? Accept, dobro. Da ima šta će to da bude. Ha, vidi, ume i da pokuca na vrata. Ja sam mislio da ume samo da ih razvali, onako. Če, ti si Birdman. Emo sprdaš tog starog čovjeka, ima i malo poštovanja Fate. A zato ga zove Birdman, zato što hrani ptice, ono. Ok, kaže, Noah je htio da te testiram. Kao, rekao sam mu da neću. Ali kao imam zadatak za sebe da testiraš sama sebe. Evo, to je cool. Gledaj, ptica. Kaže, pacovi sa krilima, ono. Ok, šta se sad, baš mi interesuje kako će zadatak nam, da vratno da negdje trčimo, ono, velikog iznenađenja.
Figa dron. Ok, šta je zadatak? Get and complete the dash. Ok, ništa, znači treba... Ništa, treba da završimo ovaj jedan zadatak što nam je zadao. Pitam se da li imamo kao vreme za to ili... O, da, imamo vreme. Ok, na R restartujemo. Ok, znači najkraće moguće vreme. Ok. I idemo. Znači, samo je najkraće moguće vreme jedina stvar koja je bitna ovdje. Da, da, ja sam se ovdje se već malo istripovao. Aj, čekaj, restartujemo. Nisam skontao da ne moram da gazim ove... crvene sredice, to mi samo govori kuda treba da idem. Sad sam se ovdje zajebao. Ok, samo još jedan restart, još jedan restartujem samo. Zaboravio sam da treba da držim CTRL kad padam dole. Čisto da se zadržimo kao u mestu, ajmo ovuda. Trči, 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 trči. Trči, preskači. Ok, ovdje sad ono kao koncentracija. Wow, ne. Ok, ovdje sam se malo zadržao duže nego što bi trebalo. E, pa mi smo ovdje malo preprošli, brate, ladno. Ladno smo ovdje malo preprošli, ono, bukvalno. Koja slučajnost, evo te, bukvalno sam prošao kuda treba. Ok, stigli smo ovdje za 40 sekundi, to je dve zvezdice od 3. Ah, to je ok. Jel' tako, to je ok. Jel' to ok? Aj, pokušamo još jedno, mislim da možemo pobedimo to vreme, sad kad znamo mapu. Ajmo sad. Ajde. Znači sad nema stajanja, bar za par sekundi mogu brže da stignem, ali sigurno. Preskači. Znači ovdje se sad neću zajebem. Eto, tu smo spasli sebi par sekundi sigurno. Ajde, trči. I ovdje smo sebi spasli jednu sekundu sigurno. Šta da vam kažem, znači ovo je već 3 zvezdice. Znači vjerojatno je tipa do 40 sekundi ono kao 3 zvezdice. Dobro, ovo je čak i ok, ovdje smo sad bili totalno dobri, jebote. Dobri smo, nema šta. Ja bih volao da mogu ovdje da se skotrljam, ono, u staroj igri je bilo ono kao kad padnete s neke visine kao možete se skotrljate. I šta sad radimo, ovdje sad skupljamo neke stvari. Ok, da, sad je sljedeći zadatak da pričamo sa nomadom, da, to ću sad uradim. Ovdje bi zapravo mogli zatvoriti ovu epizodu, ovo već traje neko vreme. Ništa ljudi, hvala puno što ste gledali ovo, ostavite like, komentarišite, subscribeite, shareite i sve ostalo kao do sada za još Mirror's Edge Catalysta. Ova igra je prilično cool, ono, mislim, dozvoljava mi bukvalno da idem kuda hoću, što je nešto ono što mi je bukvalno falilo u životu, a nisam znao da mi fali dok nisam probao u igru. Znači, to je ono bukvalno kao, wow, jel te, ono, kao mogu se popnem skoro gde god hoću, ne baš svuda, ali na dosta mjesta, mogu i da slomim noge, da. A to je ono otprilike to za ovaj snimak, hvala puno još jednom, ja sam Nexin i do sljedećeg puta, sayonara. Kropovao mi nozdrave, bukvalno.